Poštovani gledaoci, biti heroj, biti human čovek u današnje vreme baš i nešto nije popularno, međutim, moj gost će vam pričati o baš o tim lepim stvarima u kojima on učestvuje i gde pomaže, moj vaš gost u našoj priči, gospodin Anastas Skakoski. Dobro mi došli. Bolje vas našao vas i želim vašim gledalcima prijatno popodne. Gospodine, odrasli ste u siromaštvu, vi ste došli u Makedoniju, iz Makedonije u Srbiju. Naravno. Pa, pokojni otac je došao 60. godine iz Makedonije, kupili su kuću u Grinovcima. Prvo je živeo u Zemunu, ja sam bio mali, sa nepuni godinu dana sam došao u Grinovce. Nekako se nismo snašli u toj sredini. Naš četiri brata je bilo. Najmlađi brat se rodio u Grinovcima i malo više smo živeli ispod, da kažem, ljudskog nivoa egzistencije, odnosno ne na ivici egzistencije, nego ispod nivoa egzistencije smo živeli. Znači, nismo imali uslove dostojne jednog, da kažem, danas normalnog života, nego smo mi živeli bez struje, bez vode, zemljani pod je bio u kući. Nismo mogli drugačije, nisu se snašli, otac malo nije živeo sve vreme sa majkom. Naš četiri brata, znate kako je, radili smo u nadnicu, tada jedini bio način da se nekako preživi. Poštenim radom, znači išli smo, radili u nadnici, kopali kukuruz, tada se kopao kukuruz ručno, brali suncu kret ručno. Znate koliko je to teško, majka sa tri mala deteta i onda idu, rade u nadnicu, muče se temperature velike, jesen, branje kukuruza, sve se ručno radilo. Tada otac 3. marta 73. odlučuje da vas smesti u dom za maloletnike na Voždovcu. Konkretno ne otac, nego je Centar za socijalni rad. Vaša učiteljica je, da, tako? Da, učiteljica moja jedna, Dobrila Maričić, koju pozdravljam ovom prilikom, i ceo taj tim iz škole su videli da ću ja da krenem s amputicom ako se nešto ne preuzme, što je jako pohvalno i jako, kako se zove, jako dobar savjet i ovaj sada školskoj garnituri, da povedu računa ako neko dete nije baš tako imovinsko stanje dobro ili malo asocijalno ponašanje, da se odmah alarmira Centar socijalni rad, da se vidi način da se pomogne toj deci. I onda je Centar socijalni rad, da kažem, prepoznao taj problem. Dolazili su kući, obilazili nas, videli su da uslovi nisu adekvatni, predložili su majici i ocu da bi bilo najbolje za mene da ne bi krenuo s amputicom da odem u taj dom. Te se dolazilo po sudskoj odluci i po odluci Centra socijalni rad. Ja sam došao isključivo u podluci Centra socijalni rad. Znači, nije me ni milicija dovela, niti sud, niti nikakva krivična dela u to vreme nisam pravio. Dobro, i vi kao mladić sa nepunih 14 godina dolazite u jednu sasvim novu sredinu. Naravno, to je bilo toliko, mislim, ne mogu vam opisati kakav je taj bio osjećaj. Otac me dovodi tamo, ostavlja me. Sine, evo ti, dao mi je početni kapital 2000 dinara, da kažem današnjeg, a 1000-2000. Početni kapital mi dao mi neke cigarete i kaže, ne mogu više da ti pomognem, nemam, snađi se kako možeš, kako znaš. Kako vi reagujete u tim trenucima? A to je bilo toliko, evo i sad kad se setim... Nemate ni 14 godina. Nema ni 14 godina, malo dete, okružaju vas oni, svi stariji domci puni iskustva, neki su odgovarali za teška krivična dela. Znači, kao, ne mogu opisati, kao jagnje nekom među vukovima. To je bilo jako... Jeste imali nekih problema? Jeste sećate? Kako su vas prihvatili? Pa, deca odmah su nas startovala. Ej, imaš cigare, odakle si, šta radiš, idemo u šljaku, kakav šljaka. Ja mislio da se radi nešto, ono šljaka kao krađe. Nisam ja hteo, ja sam se odupirao tome. Vaspitač, imao sam sreće što sam imao dobrog vaspitača, stručnjaka, jedan batožile. Tako smo sve vaspitače znali. Na osnovu njega je snimljen i film, serija. Snimljeno je kasnije na osnovu Miroslava Simića, vaspitača iz doma Vase Stajića. Tu sam završio osnovnu školu. Glumac, Beki Fekmiju, je glumio lik vaspitača mog. Glumio je Ratko Tankosić, je glumio Aleksandar Berček, Slavko Štimac je glumio jednu lepu ulogu tamo. Aleksandar znači, ima dosta istine. To je specijalno vaspitanje i inače snimljen film. Ne onaj Sivi dom, onaj Sivi dom je nešto drugo. Specijalno vaspitanje je iz tog perioda kad sam ja bio u domu i kompletno je istinit film. Znači, Beki Fekmiju je kompletnu ulogu dobio od mog vaspitača koji je pisao scenariju za taj film, Miroslav Simić, sad je pokojni. On je pisao scenariju za taj film po potpuno istinitoj radnji. On nije voleo da kažnjava fizički decu, što je tada bilo nekad i neminovno. I sada je neminovno kazniti dete, jer bi
mu kažete 50 puta, nemoj to da radiš, on sada, kako da, da ga vaspitate da on sada ne pravi te prekršaje koji nisu toliko velike, ali jesu da bi vodio ka socijalnom ponašanju. I onda je moralo da bude nekad i fizičko kažnjavanje, onda su oni znali, bili su vrlo dobri stručnjaci, sada su još bolji. Onda su oni znali, recimo, da li treba nekog da ošiša, da li treba nekog da kazni da mu ne da džeparac, da li treba da mu zabrani da ide u grad, u bioskop i to. Jeste vi nekad bili kažnjevani? Jesam, bio sam ošišao do glave. To je bila kazna da ste ošišao do glave? Ja bih više voleo da me prebije, eto vidite šta je vaspitanje. Znači, ošišao me do glave i ja naidem kući 5 mjeseci dok kosa ne poraste. Tad je bilo to jako veliki problem, sad nije toliko. Ali ošišati do glave, recimo... Sada je moderno ošišanje. Sada je moderno ošišanje do glave i to sve, ali tada, recimo, ošišao kazna. On je znao da prepoznam tačno šta je meni odgovao. Ja sam onda bio onako šmeke, mangu, frizura lepa, sve to. I onda on kaže, sad više nećeš da imaš tu frizuru, ako još jednom napraviš grešku. Ja nisam to bilo velike greške. Ja napravim grešku, on tap mašinica, šišanje do glave. A znamo kako sada mišljenje vlada, kada kažemo neko je iz doma. Sada, bio u domu. I tada to vlada veliko mišljenje, to su jako ozbiljne predrasude koje utiču na dalji razvoj djece koja izlaze iz doma, koja su u domu. Znači onda su ona potištena, onda su ona obeležena u svim tim malim sredinama, naročito gdje sam ja odrastao. Tada biti u domu, to je kao sada biti u legiji stranaca ili u zatvoru. Znači tada je to bilo jako, jako, jako strašno. Znači oni iz doma vodi računa. Onda izbjegavaju da se druže sa mnom, sa tom djecom iz doma. Oni su M kažnjeni što su u domu. Još da vam kažem jednu stvar. Nijedno od te dece, ja nisam htio da se rodim. Splet raznih nesrećnih okolnosti je doprineo da odem u dom, ali opet splet srećnih okolnosti je doprineo da dođem u tu grupu gdje sam došao, da imam tako dobar tim stručnjaka. Tada su nas analizirali stručnjaci, da li si za otvoreni tip doma, da li si za zatvoreni. Ako imaš ekstra asocijalno ponašanje, ako ti tamo razbiješ prozor 30 puta, ako ti se bodeš, sečeš i to sve, onda ideš u zatvoreni tip doma gdje su strožija pravila, gdje nema izlazaka. Ovo je bio dom otvorenog tipa, mogao smo da izađemo kad god smo hteli. Završavate tu osnovnu i srednju školu? Završavam osnovnu školu tu u domu na Voždovcu, centralno prihvatilištvo za djecu i omladinu, kako se tada zvalo, i prelazim u Zemun, bliže kući, što su isto timovi prepoznali. Obično su gledali da djecu udalje od sredine gdje su boravili, pa ih slali u druge domove. Znači, ona iz Novog Sada ide u Knjaževac, ova ide u Niš, ova ide u Valjevo. Ja sam prešao u Zemun, u Vasu Stajić, gdje mi je bilo 12 km kuće. Tu sam završio srednju školu i zaposlio sam se, odnosno išao sam na praksu u Ikarus, koji je bio nekih 5 km od doma. I oni su bili u obavezi da vas i zaposle? Naravno, oni su bili u obavezi da nas zaposle, tako što sam ja, odnosno što je bio jedan tim stručnjaka dobar koji je obilazio, jedan gospodin Miki je obilazio te firme gdje su mi radili, te razne kompanije, obilazio i pratio naše radove, nalazio poslove da bi se sljedeći učenici zapošljavali. Nisu bili neki specijalni fakulteti, neke ekonomski, pravni, filološki, nego su bili zanati, onda ti hoćeš da budeš varioc, ideš tamo, ti hoćeš da budeš limar, ideš ovde, ti ćeš da budeš metalostrugar, teleoptik, Ikaru, Zmaj i tako te firme koje su bile u krugu doma, odnosno u Zemunu. Pa naš poznati renome, svetskog renome, Jerry Madonovski, on je završio za autolakirera u Zmaju. Znači, on je bio u domu posle mene, bio, pozdravljam ga ovom prilikom, on je bio posle mene, Ratko Tankos i Sarma, on je isto završio za neku varioca autogenu, isto smo radili u isto vreme, ja sam bio na praksi, on je bio zaposlen u Ikarus. Upoznali ste sadašnju suprugu, ali pre toga mi recite, kada ste izašli iz doma, kako vam je izgledalo to kada je to? Više niste u domu i znate, nećete biti više u domu. A znate kako, 18 godina i jedan dan, oni su nas pripremali, znači kad smo trebali završavati školu, isto je bilo ocene, nije bilo ono ti si u domu pa svi će imati petice, ne. Ja sam završio odličan zanat, pokazao sam dosta stručnosti na radu, na praksi i onda su oni prepoznali da ja mogu da ostanem da radim u tom kolektivu. I danas se bavite, imate svoju... Pa naravno, danas radimo nešto vezano i za to i malo vezano za autoamortizere i to sve. Sin moj je nastavio to sve da radi, ja mu tako malo pomažem i to sve. Međutim, da tada, pitao vas kao voditelj, da tada društvo nije prepoznalo da treba da nam da posao, šta bi ja bio posle 18 godina i jedan dan? Jer 18 godina i jedan dan izlazim iz doma. Šta bi bio? Izašao bi na ulicu, nemaš posao. Nemate ništa. Društvo te ne prihvata. Iz doma se. Jer naša diploma je važna. Mislite da je tada drugačije nego sada? Pa, ne kažem da nije. Samo bi sada društvo trebalo da prepozna problem i da omogući to i deci.
mnogo košta da se dete iškoluje i da se napravi, da kažem, svojim čovekom do 18 godina. Znači, mnogo košta, mada sada Ministarstvo za ljudske, za rad i socijalno pitanje i boračko zapošljavanje na selu sa Aleksandrom Vulinom, oni ulažu maksimalne napore i pomažu toj deci i iznalaze sve moguće načine da se ta deca zaposle. Ali bi trebalo, uzaludno je bačen novac. Znači, vi napravite to dete, završi školu i nema ništa. Ako ima kvaliteta, ne bi trebalo da bude diskriminacije nikakve prilikom zapošljavanja. Znači, ako on ima kvalitete, ako je završio školu, završio je za tog nekog autolimara, treba mu ponuditi posao. Pa taman da država plati tog privrednika koji bi ga zaposlio, da država plati to, da finansira prvih godinu dana, da se to dete uvede u neke normalne tokove. Upoznajete devojku, šta kaže njena porodica? Jeste vi krili da ste iz doma? Pa ne, nisam krio. Ja sam svima rekao da sam iz doma. Mada dobro, znate kako imaju oni... Kako reaguju kada čuju da ste bili u domu? Pa dobro, svi su reagovali, ne samo njena porodica. Svako reaguje to odbojno, onako, a on iz doma, vodi računa, pazi. On iz doma, šta je on, zašto je otišao u dom, pa tamo ima razne priče, znate. I onda to malo, svi reaguju tako, i komšilu, i sredina. Jel reaguju i danas? Kako danas reaguju? Ne, oni su videli da sam ja jedan jako ozbiljan čovjek. Ne na vas, nego uopšte, kako reaguju? Sredine na tu decu iz doma. Pa isto reaguju. Znači ništa se nije promenilo? Pa možda se malo promenilo, mada da vam kažem... Da, ali mi ne znamo da li ste vi tako otišli u dom ili kako ste otišli naravno, u dom. Samo dom je obeležje kao kriminalac, kao lopov, kao ovo, kao ono. I druga stvar da vam kažem, onda to pravi veliki problem pravi deci. Onda se oni potištavaju. Pa gledali ste u onoj seriji tamo kad je Aleksandar Berčo poginuo u filmu. To je istini događaj. Duško Huđac je glumio. Duško Huđac je zaista poginuo iz doma. Isto su nabedili. Ko je ukrao iz doma? Pa vi, i onda su pobegli iz doma zato što je policija i tražila sve. I na kraju je poginuo Duško Huđac. Šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da mnogo veći problema je bilo u okolini doma, recimo u Zemunu, Vasi Staviću, nego što smo mi pravili problem. I onda su svi kačili nama epitet. Ko je razbio prozor, ona iz doma. Ko je skinuo sa žice farmerke, ona iz doma. Ko je ukrao patike, ona iz doma. Nisu to bile neke krađe auta. Ko je obio trafiku iz doma i to posle dok se to sve dokaže, okolina je to radila. Pa mi u okolini Vase Stajića, u Zemunu recimo gde sam ja bio u domu, tamo je bila i boksarska škola, u okolini Vase Stajića nikad ništa nije falilo od strane nas domaca. Nijednoj porodici tamo nije ukradene patike, nije razbijen prozor, nijedna devojka nije bila maltretirana, čak su ih sve branili. Upoznajete vašu sadašnju suprugu, ženite se? Da, naravno, ženim se sa mojom suprugom. Situacija se to sve posle normalizovala. Nisu bili jako elegantni uslovi za život. Jedna soba, kasnije se napravila ta kuća. 88. smo kupili plac, ja i supruga, naravno, isto njenim mukotrpnim radom i velikim poverenjem u mene. 85. mi se rodio sin. 88. kupujemo plac i počinjemo tamo zajednički život na svom terenu, kako je rekao moj... Dobro, imate čerku, imate... Pa evo, imam čerku koja je zaposlena. I unuku, je li tako? I unuku, ima malu Hanu, imam Snaju koja je isto jako fino dete, da kažem, sin mi je isto uspešno radi, vredan je čovjek. Trudim se maksimalno da ih vaspitam, da budu pošteni, da se ne bave prevarama, da je jako ružno da izblate to sve što sam ja napravio, da... Jer ipak sam sve napravio poštenim radom, mogu svakoga pogledam u oči. Ipak sa mojim, gde sam ja odrastao u domu i u kakvim uslovima, ja nigde ne krijem. Svako od mojih prijatelja, poslovnih partnera, saradnika, svako zna da sam bio u domu. Čak ljudi na ozbiljnim položajima, ozbiljnim funkcijama, direktori raznih kompanija, raznih ustanova koje poznajem, bivši generali, recimo general Andrija Rašeta, general Stevan Mirković, kako se zove, direktor MK Komerca, razni visoki funkcioneri lično znaju mene, znaju moju priču. Ja se ne stidim to da iznesem u javnost. Evo sada vi ste recimo 600 televizija na kojoj ja gostujem. Kod Olivera Kovačevića sam bio heroj nedelje. Znate šta znači to priznanje? To je meni najveće priznanje u mom životu. Ne treba nikakva nagrada. I ne treba činiti dobra dela, ne samo pomagati deci u domu. Organizovao sam da se prikupe sredstva u školi, to su deci iz škole Stanko Marić. Dobro, da se vratimo, vi kad ste bili u domu i vama su dolazili tako gospoda i donosili pomoć. I nama isto dolazili su. I vi ste se onda zamislili tada, da li ćete vi nekad biti kao ta gospoda? A jeste, gledao sam ono, stvarno fini momci, onako, dođu u dom, pa mangupi, onako, pa dođe sa klince, znate, sa detetom, ja vidim ono iz doma, pa ima deteta, suprugu.
pa nas odvede tamo na one, to su bile baklave. Jeste u tim trenucima zamišljali da biste vi voljeli da budete? To je bilo, zamišljao sam, naravno, to je toliko bilo puno emocija. Rekao, ja ću jedan dan da budem to. Onda nam on priča kako treba marljivo raditi, poštovati ovo društvo, slušati starije, poštovati radno mesto gde stičemo znanje i novac, poštovati uopšte ceo sistem vrednovanja, da smo pratili to sve. To nam je bio jako veliki motiv, jer danas ove deci je između ostalog potreban i motiv da oni vide da je neko uspeo, da oni vide da neko ima porodicu, da oni vide da je neko uspešan, da oni vide da je pošten koliko god život težak bio. Nama je bio mnogo, mnogo teži nego sada. Mi smo bili srećni tada kad imamo jedan bicikl i da vozi nas pet. Sada... Dobro, vremena su se promenila. Kada kreće vaše interesovanje da i vi obilazite decu i da budete humani? Pa vidite, ja sam posle tog odlaska iz doma i sve kad sam osnovao porodicu, ajde da pokažem ja njima da sam i ja, pa kad mi je sin imao 7 godina, recimo 92. Tad sam odlazio u dom za Uskrs obično, kad je praznik, pa odnesem deci jaja, pa organizujem. Mi ofarbamo kući recimo 100 jaja, ajde da odnesem deci 150-200 jaja, pa 5-6 paketa Coca-Cola, pa onda se kod mojih prijatelja, tad se kod Mercatora prodavale cigarete, pa onda deca su sva pušila, nema tu tajne neke. Onda sam im nosio cigarete, to možda nije bilo pedagoški, ali bolje da im ja odnesem nego da oni odu da ukradu. Pa sam 94. čini mi se ili 95. organizovao sa direktorom Radovanjem Pešićem, koga i ovom prilikom pozdravljam. Organizovao, on je tad bio direktor, bio vaspitač u domu, pa je onda direktor. Organizovao sam da se deca vode u Gornji Milanovac, tamo gde je bio prvi srpski ustanak. Tada je išao autobus, jedan od nekih 80 đaka, zajedno sa vaspitačima i sve. Bili smo u Gornji Milanovcu, obišli te znamenitosti, sin moj je išao isto sa nama, deca su videla da je to stvarno to. Evo, ovaj iz doma, evo sad ima i sina, nije ga sramota da jede sa nama tamo, da ruča. Družili smo se tamo, bili smo posjeti Pik Tako u Gornji Milanovcu koji se bavi proizvodnjom onih slatkiša. Dobila sam deca po neki paket od njih. Šta je sve toj deci potrebno? Pa deci je potrebno prvo pažnja, drugo motivi da vide od ovog društva da je to, da nisu odbačena, jer ima tamo i serija Film zaboravljeni, ima jako jedna fina novina kao Olivera Pančić je pisala Oštećena deca. Znate, to je film isto, ona jako piše dobro o tim problemima domske dece. Njima je najviše je potrebno motiv, da zaista vide da to sve nije tako crno, onda mediji da proprate malo te njihove događaje. Sad im je konkretno potrebno, evo taj dom na Voždovcu, konkretno Ministarstvo sporta bih pozvao da predstavnici dođu u dom na Voždovac, da vide kakvi su tereni, da vide kakvi su uslovi tamo, da se pomogne toj deci da se naprave ti tereni, košarkaški teren, fudbalski teren, se napravi ograda, da to malo liči na nešto. Mnoga se sredstva izdvajaju za druge škole gde, vidite, treba pomoći i drugim školama, ali ta deca u drugim školama imaju svoje roditelje, znate. Imaju neku pažnju, on dođe kući, ima toplu sobu, ima televizor, ima šporet, ima sve. Znači, imaju telefon, imaju svoje društvo. Najbitnije je deci društvo, odrastanje u nekoj zdravoj sredini. On kad je iz doma, on nema to društvo, nema taj pravac vaspitanja. Jeste vi među retkima koji su izašli iz doma i krenuli dobrim putem, osnovali porodicu, zaposlili se, živite normalan život. Jel poznajete neke vaše drugare koji su izašli iz doma? Pa poznajem, ne bih sada ih imenovao. Nećemo ih imenovati, ali znači... Poznajem te drugare. Mislim da nije toliko u tom pogledu, jer bi oni trebali da se okrenu. Isto da se vrate malo u tu sredinu, da pomognu toj deci, da ih bar motivišu da dođu, bar da porazgovaraju. Dobro, ali i oni ovaj normalno žive, ali tako? Naravno, živi dosta njih normalno, dosta njih nije uspelo da se snađe. Ja sam rekao u onoj TV eksploziv, onoj emisiji, voz stane pa svi potrče, znaš. Pa onaj kaže, ja neću da sad taj voz ima sledeći, će da najde. Nema sledeći. Znači, tako isto i tada. I motiv je trebao biti, najviše je bilo doprinuo to što sam ja pošteno radio u preduzeću, što sam u firmi. I tada je bilo neke diskriminacije, a on iz doma, pazi, pa fali alat, pa on je ukrao, pa onda ovo, pa ono. Mada imao sam jako dobroga poslovlju Crnomarku i Slavka iz Inđeva, prilikom i njega pozdravljam. On je prepoznao to i rekao je, ne možete vi njega dirati, nema veze što je on iz doma, on kvalitetno radi, on je pošten, on je vredan. Kako vi reagujete u tom trenutku kada, iako niste ništa ukrali, vi se smatrate, čim ste iz doma da ste lopov? Pa evo da pitam vas kako bi vi reagovali. To je jako teško, sad nestane hemijska ovdje kod vas u studiju i onda bi kažu vi ste, a vi niste ukrali. A imate tamo, znači reaguju jako teško, to je toliko bolno, toliko
toliko emotivni problem nisam ja ukrao. Šta sad ako sam ja u domu? Pa nisam ja ništa zgrešio. Nisam. Ja sam tamo otišao, znači što je to bila ustanova da zbrine socijalno ugroženu decu. Recimo sada, ja sam recimo rekao Radmila, direktorka sada u našoj osnovnoj školi, ona prepoznaje te probleme, ona se isto maksimalno trudi kad negde treba da se nešto desa. Ona pozove mene pa kaže, Anastase, imamo tu garderobu. Isto pozdravljam ovom prilikom decu iz osnovne škole Stanko Marić. To su jako divna deca koja su se potrudila da od svoje tri majice jednu odvoje i kažu, evo, ćemo dati nekoj kome je potrebno, pa svoje neke knjige su odvojili. Pa svi oni koji su zainteresovani, kako mogu da vas potraže? Mogu da mi se jave s tim što nikakvu ličnu pomoć ne traži meni da se dostavi. Možemo da kontaktiramo sa ozbiljnim kompanijama. Evo, sad ima jedna kuća koja je u Čortanovcima, jedna kuća je donirala država deci, gde tamo deca iz domova odlaze na letnje raspuste, odlaze da se odmaraju, ne samo iz doma na Voždovcu gde sam ja odrastao, nego iz svih domova, čak odlaze i porodice koje su socijalno ugrožene, tamo mogu da budu 2, 3, 5 dana, nedelju dana. I ovom prilikom pozivam privrednike iz Stare Pazove i okoline da pomognu da se ta kuća malo renovira, da se dovede u neko normalno stanje. Ne treba nikakav novac da se daje, čisto da se ode, da se pogleda, treba izolacioni materijal, treba neke pločice, da se to uradi tamo. Znači, taj materijal može se dostaviti ili ovaj broj telefona što sam ja ostavio, ili da se kontaktira Centralno prihvatilište za decu i omladinu na Voždovcu, direktor Olović Dragan, koga pozdravljam ovom prilikom, koji se isto maksimalno trudi da svu tu decu izvede na pravi put sa jednim dobrim timom stručnjaka koji rade na njihovom vaspitanju. Mogu njemu da se obrate, samo je potreban materijal, znači ništa više, nikakav novac, znači pločice, izolacija, da se ta kuća... Dobro, ko šta može i ko šta ima, ako može neka pomogne. Naravno, ako može i ako hoće neka pomogne, jer to je jako veliko, kako se zove, dobro delo iz još jednog razloga, zato što tamo zaista borave deca koja su socijalno ugrožena, može svako da ode da se uveri, da pogleda, zaista borave ostale porodice koje imaju problem, koji ne mogu da odu na Dunav, nemaju gde da plate, mogu da odu tamo u tu kuću. To je, da kažem, kuća svih koji su socijalno ugroženi, kome je to potrebno. Konstatovali smo pre ulaska u studio da je mnogo tih humanitarnih akcija i da ta humanitarna pomoć, nažalost, nije završila tamo gde treba. Pa jeste, nažalost, vidite, evo, sam sam se režio sada iz jednog razloga. Vidite mediji da pišu stalno, te Ognjanović je potrošili u Americi ovoliko, te onoliko, te onaj Rebrača fond, te dali su pare za ono, pa nije otišlo. Tako da je malo teško objasniti ljudima i svim sponzorima i svim onim dobrim ljudima da će stvarno ta sredstva otići tamo. Ali vidite, da vam kažem jednu stvar, vi ste potpuno u pravu, svi su prevareni na neki način. SMS poruka pošalje ovo, ja to nikad ne radim. Daj tamo razglednicu, pa oni kažu jeste to udruženje sve, pa ima razglednicu sa svojim logom sve. A danas se to zloupotrebi, štampa i drugu razglednicu, pa onda ide. To je jako ružno. Da vam kažem, sve dobre ljude pozivam i dobre kompanije i udruženja. Niko ne može da se oseti i niko neće biti prevaren. Znači, lično, 10 kanti bitulita odnese u Čortanovce. Ne treba 100 kanti bitulita. Upravo ja zato i pomažem domu i upravo sam zato tu kao vrsta koordinatora da neko ne da 10 televizora, potreban je jedan. Bolje da da jedan televizor, dva kreveta i 20 kvadrata keramičke pločice. Zamislite kad neko ko ne zna pa kaže 200 kvadrata keramičke pločice donira, onda se 180 kvadrata proda. Znači ono zaista što je potrebno. Treba prozori, stakorezac, dobar dan, ja sam ta i ta firma, odemo tamo, vidimo, snimimo situaciju, treba 100 kvadrata stakla, ugradiš na tu kuću. Ta kuća jeste za potrebe socijalno ugroženog stanovništva, odnosno sva deca na nivou cele Srbije letuju tamo, odmaraju se tamo, naravno u smenama, ne mogu svi biti istovremeno. Čak neko može, iako hoće da ode vikend na pecanje, može da bude u toj kući, pa ako vidi da fali 4 sijalica, neko ode ne kupi, nego stane se 4 sijalica. Znači, upravo je to poenta ovoga čime se ja bavim. Znači, ne treba niko meni da da garderobu. Ja kad, samo da vam kažem, poučen lošim iskustvom. Ja sam od jedne kompanije, tu je u Vojvodi, od Ljube i Šimanovaca, molio sam godinu dana, obećali su mi boju da će donirati, da se ta boja od 10 deci u domu. Imate tamo ovaj tekst o novostima. I vagali su mi, nisu odeli. Nisu dali. Nije meni trebalo boja. Znači, treba tamo da se okreće postovije, to je sve bilo jako nužno.
jako pobuđalo, deca i Šarajlje, Žuljevi, znate kako je. I onda ja odem i kupim tu boju. Pa slagao sam direktora, slagao sam redakciju Novosti gde sam rekao Anastas Kakoski obećao ovaj garderobu, donirala je firma Velebit, pozdravljamo ovom prilikom Lončar Peđu. Pozivamo sve one koji su zainteresovani, naravno, koji su voljni da naravno, pomognu. Naravno, samo nam kažem, donirala je firma Velebit iz Zemuna, vlasnik Lončar Peđa, zahvaljujem se ovom prilikom njemu i njegove familije. Oni su donirali tu garderobu, ja sam rekao, Anastas Kakoski je to piše lepo, donirao je garderobu deci u domu koja je poklonila firma Velebit iz Zemuna. I okrečit će sve prostorije u domu. Šta dalje? Novosti objavile, ja ne okreću, šta onda? Onda ste otišli i kupili sami? Kupio sam sam boju, odneo sam tamo 250 kila boje, pozvao sam redakciju Novosti, oni su došli, napravili su priču, videli su boju, videli su da je to sve istovareno. Naravno, nisu merili svaku kanticu, to je stiglo tamo. Ali ako neka kompanija obeća, onda ja to obećam njima. Onda je to jako ružno. Tamo bude stativa, ne uzem tu garderobu, odnosno ne uzem tu hranu, obećao sam, novine isprate, vi kao televizija ispratite, ja mogu sada vama da obećam da će odneti 100 kvadrata pločica. Ne mogu da, a šta ako ne odnesem? Kažete mi samo, deca se obraduju, deca su radosna. Kako da ne, pa oni vide, ima Mile Jovanović iz Novog Sada, oni vide, znači tamo ja odem, oni trče oko mene, ej, ili ima nešto za nas, ima, ej, znaš, vidi tamo, je, znaš onog iz Novog Sada, jel može on tamo mom tati da pomogne. Ja pozovem onda malo otac problematičan i to sve, ajde da onađu tamo da neke, da radi neki posao i to sve, čisto da bi održao to dete. Znači, i naravno oni vide, onda je to njima jako veliki motiv, znate. Onda je motiv, pa recimo nisam samo tu pomagao, evo ćemo škole Branko Pešić u Zemunu. Njima je direktor Kiradmini s ovom prilikom, zaista zahvaljujem. Ona je organizovala decu da prikupe garderobu, ali vidite, upravo zbog toga, zbog sprečavanja zloupotrebe, ja sam rekao, mogu da odnesem tu garderobu, škola Branko Pešić u Zemunu, isto socijalno ugroženo stanovništvo, odnosno ljudi tamo borave i uče školu. Ja sam organizao sve s tim da neko iz škola ide sa mnom. Nema Anastas uzeo jednu majicu ili uzeo vreću pa onda on to nosi. I išla je jedna profesorka sa mnom, ubacili smo auto pun garderobe, redakcija Blica ispratila celu tu priču, odneli smo garderobu, molio sam tu profesorku da ostane sa mnom, završila se priča, reportaža, izvodili su stvari iz auta, deca su izvodila i odneli su sve od doma. Znači, meni ništa nije ostalo u autu. Tako isto i sada. Svaka kompanija koja ima pločice, koja ima izolacioni materijal, koja ima staklo, koja ima boju lakove, neka me kontaktira, ne treba meni da se da to. Odnese se direkt u Čortanovce u školu ili u dom na Voždovcu. Sve se istovari, nikakva zloupotreba, nikakva moja lična imovinska korist. Znači, ništa od toga meni ne treba. Znači, to će biti direktno prosleđeno tamo. Nikakve vese, nikakve fondacije ja ne planiram da otvorim. U jednoj emisiji su me pitali da planira tu fondaciju. Pa ne pada mi na pamet da opori upravo zbog toga da neko ne blati mene i moju porodicu, da ne kaže Anastas si uzeo 3 kvadrata pločice. To nikada ne bi uradio. To je jako, jako ružno na slepo uplaćivati. Svi su, ljudi se pogode malo emotivno, onako, aha, vidite ona deca tamo i to. Ali vi uplatite, to ne ode tamo. Onda ne mora ni da, ni, neka ode tamo, ali ja ne volim da se priča. Oni su pričali po Ugrinovcima, tu neki Indijanci, mora tako da kažem, pričali su kako sam ja tu garderobu odneo, pošto sam učestvovao u akciji, evo i to da vam kažem, učestvovao sam u akciji prikupljanja pomoći za poplavljene iz Obrenovca i to sam isto bio u toj organizaciji, pri sektoru za vanredne situacije opštine Zemun. Učestvovao sam u prikupljanju da bi tamo onda neka me zvala, pa ti si to dao ovoj ženi, a nisi onoj i to. Ostalo je više garderobe, to se na kraju bacilo sve. Znači, onda su pričali kako sam ja tu garderobu koja je prikupljena za poplavljene odneo u školu i napravio priču. A to nije, to je iz škole uzeto, to je stajalo u školi, u školskoj učionici je stajalo. Znači, upravo zbog sprečavanja svih tih zloupotreba. Molim sve ljude dobre volje, znači, neko može da ode sa mnom kombi, baci svoj materijal, opremu, šta hoće da donira i odnesemo direkt tamo. Znači, nema, mislim, to je onda sve čisto. Odande ne mogu ja da uzem da vratim kući pola. Treba dva televizora. Pozovemo kompaniju, imate dva televizora više. Ok. Auto, odnesemo tamo, prostorija, taj i ta, tu treba televizor. Zovemo električara, montiraj televizor, okači se na zid, sve, to je tu. Svake će novine to da isprate i da naprave priču oko toga. A ružno je da meni neko da dva televizora, pa ja nosim kući, pa uključim, ja, ovo je dobro, ovo će meni da ostavim, ovo je neću, odneću njima kutiju, pa vi slikajte kutiju, a televizor je kod mene. Znači, to ne, ni jedan moment, znači, ni jednog momenta. Neka neko organizuje, recimo, fudbalski, evo, vi imate fudbalski klub u Staroj Pazovi, imate razne klubove udruženja. Neka neko organizuje, ima
dom ima dva kombija svoja, nek neko organizuje druženje sa tom decom iz doma. Ja ću da posredujem u tome, pa ćemo da dovedemo tu decu ovde, pa neko organizuje takmičenje. Tamo ima jako lepa frizerska škola, gde deca uče za frizera. Neko organizuje takmičenje u nekom šišanju ovde, pa vaše devojke se druže sa tom decom iz doma, sa tim devojkama, pa onda izađu zajedno negde na piće, pa da to vide da je to tako, jer Staropazovčani, odnosno Stara Pazova je jako gostoprimljiva, jako su dobri, fini ljudi, uspešni privrednici, gde mogu da vide da to nije tako crno, da ta deca baš nisu toliko loša. Možda u našem okruženju ovde negde ima neko ko je problematičniji od te dece iz doma. Ali upravo ono što smo razgovarali na početku, da država treba da prepozna problem kad to dete izađe iz doma. Jer ono sam rekao u jednoj emisiji, ja moram da ponovim i sada, to je jako dobra moja, to sam ja ne izmislio, to je realnost. Tamo deca uče za frizera. Imaju jednu od boljih škola frizera u domu. Znači uče, šišaju, imaju lutke, imaju materijal za šminkanje, imaju materijal za šišanje, sve. I sad kad završi frizersku školu, recite mi vi sada izađe iz doma, šta da radi? Gde da šiša? Na klupi u parku ne može da šiša. Gde? Država mora da se... Naravno, država, to je toliko jednostavno za kupiti dva lokala. Dobro, ali znamo u kakvim vremenima živimo i ovi koji redovno završe nemaju šta da rade. U redu, slažem se, ti koji redovno završe, imaju kući roditelje. A ovaj ko završi u domu nema ništa. Izlazi je napolje ulica. I onda kažeš, stani, što sam ja to sve učio? Sad izašao iz doma. Onda odeš tamo da se zaposliš, dobar dan, dobar dan, ja sam taj i taj. Aha, okej, u redu, gde sam završio školu? Očekuje neka škola. Pa kaže u domu. Nemoj, molim te, ajde, imam ja. Nadamo se da će se to sve promeniti. Hvala što ste bili moj gost. Naravno, hvala i vama. Želim vam sve najbolje, budite tako humani, retki su ljudi. Hvala i vama. Koji su humani, koji se bave humanitarnim radom. Hvala i vama što ste me pozvali u ovu emisiju, što ste prepoznali da je ovo zaista vredno pažnje da vide ovi meštari na teritoriji vaše opštine gde je ova televizija. I šire. I šire. Ujedno pozdravljam sve ljude dobre volje i pozivam da se odazovu ovom apelu u smislu da se pomogne koliko se može bez ikakve donacije na slepo, bez ikakvog davanja nekome, meni ne treba ništa sada. Znači, samo kontaktira mene, aha, gde je ta kuća, Čortanovci. Molim vas, možete doći taj dan, dođe direktor, nije problem, odem tamo da se vidi. To je ta kuća, nema da se kreće šest kuća u Čortanovcima, pa okrećemo još tri nekom drugom. Nego ta kuća gde borave ta deca. Ili da se odnese deci u dom, ili da se organizuje neka utakmica, da se organizuje neko druženje, da i ta deca vide da su prihvaćena od ovog društva. Hvala lepo. Hvala i vam, eto.